Meni je najbitnije da mi u naša četiri zida znamo šta i kako i da nemamo bregove, planine. Nekada sam možda i ja nešto uradila da izazovem tu osobu da se tako ponaša. Pa ajde da krenemo od sebe. Nekako smo uspeli da se izborimo sa tim i da nekako tu, da kažem, negativnu stranu medalje takvog načina funkcionisanja pretvorimo u nešto dobro. Kad sam rodila treće dete, da i moja tetka onako se malo i zabrinula za mene. Kako? Vi imate sebe u svemu tome. Pa moram da imam sebe. Ja ne dozvoljavam da nemam sebe. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Sredom u 22 na Blic televiziji.